Sada kako je jun došao, recimo polovina juna, Inđija već ima problem sa vodom. Gotovo 8 poziva telefonski je imao direktor, jer su nas uputili na direktora koji bi eventualno objasnio šta se zapravo dešava. I direktor, naravno, kad je video broj telefona, kad je video da je to novinar zapravo in medija, on ne želi da odgovori, što znači da automatski građani Inđije ne dobijaju informaciju koja ne samo da je od javnog značaja, nego ovo je već životno pitanje kada je reč o vodosnabdevanju. Kažem, građani ne dobijaju jer je trebalo bukvalno 48 sati da se lokalna samouprava obrati građanima i to preko, odnosno putem društvene mreže Facebook. To je diskriminacija, klasična diskriminacija medija. Mi smo se obraćali ministarstvu resornom zbog tih problema, jer nas ne stavljaju na mailing liste, što je slučaj sa svim nezavisnim medijima. I ovo je vid diskriminacije, ovo što direktor ne želi da odgovori. Mi smo se obraćali njima i oni su rekli da oni ne mogu to, da to nije van zakona. To može biti samo preporuka, recimo konkretno kod mailing liste, može biti samo preporuka lokalnoj vlasti da nas stavi na mailing listu kako bi dobijali saopštenja ili neke pozive za događaje. Dakle, mislim da bi trebalo da poradi država u ovom slučaju, ne samo zbog in medija, nego zbog sličnih medija, i da se reši taj zakonski, da se reši taj problem, da jednostavno neko ko je na javnoj funkciji mora da odgovara ljudima koji rade u javnom interesu, odnosno novinarima.